Za drugarima je pušten klip na kom su imali priliku da vide svađu Dejana Dragovića i Aleks Nikolić oko odlaska kraj bazena gdje se nalazila Dalila Dragović. Aleks Nikolić je ustala da komentariše klip. Ovo je bilo pre onog klipa gdje smo seli na stepenice. Meni je bilo čudno što on hoće da baš sedne kod bazena, a nikada nije hteo. To je bilo u jeku njihove svađe, rekla je Aleks. Dalila Dragović je dobila reč. Ne znam šta se dešava, ne mogu da ih pohvatam, niti se trudim. Iskreno umorna sam od tih tema. Kao da se vraćamo na početak te njihove veze. Ne namećem se nigde, pa sam opet tema. Ko tu konstruiše, ja to ne znam, ne ulazim i ne zanima me. Pritom komentar da neće da sluša komentare njegove bivše žene. Pa ne može da ih sluša. Ako me ne dira, ne bocka, ja onda nemam potrebu da skačem. Muka mi je više od toga, jako mi je glupo. Ta nedelja što dolazi, bolesno mi je. Prvo mi je bolesno to što ja živim ovdje sa bivšim mužem, mojim momkom i djevojkom mog bivšeg muža, a bivšu djevojku mog momka. Milane, meni Filip isto zna da prebaci kada je isto ovako sumnjao kao Aleksandar da ćemo se pomiriti, rekla je Dalila. Ja ne mogu da legnem tamo jer sam bila sa njim pre 2 godine, drala se. Aleks, uvek se poredi da nije ista težina, bivša je bivša, bivši je bivši. Muka mi je više kad slušam da pojedine kažu da je Filip bio njihova greška. Nemojte da lažete, svaka bi čast pojedincima bila sa Filipom. Čula sam od osoba da je znala da skine majicu da ostane gore gola kad je Filip tu. Ja mogu ovdje haos da napravim jer znam kakva je njena glava, ali me to ne zanima, nastavila je Dragojevićka. Sad odjednom se kao provlači ta tema da me Filip zanima, rekla je Aleks. Meni, na primjer, evo ja sam sa Filipom, ne treba da mu verujem i da ništa ne postoji, ali je meni danas zasmetalo jer on zastupa danas Sanju. Nemojte mi meriti težine, meni to smeta, nema šta on nju da zastupa, rekla je Dalila. Filip car je ovom prilikom dobio reč. Meni je iskrenije sada verujem u zaljubljenost i ljubav Aleksandra, jer je ovo Aleksandra. Mislim da je ovo sad ona, da je ona u početku, mislim ne znam, nije mi bila Aleksandra koju poznajem. Ja bih tad zaspao sa metlom, probudio se sa šerpom. Ovo je meni Aleksandra koja voli Dejana. Zaljubljena je, ljubomorna, posesivna. Svađamo se ovdje oko nekih gluposti, pa ne može on da preseli bazen na sat vremena. Ja sam na nju navika ovakvu. Žene kad imaju to u sebi, kao što ima Aleksandra, kao i Dalila, jer su slične po toj ljubomori, one su top kad nisu zaljubljene, rekao je car. Dejan Dragović je ustao da komentariše. Za mene ovo nije ljubav i nije odnos. Rekao sam joj da nam ne trebaju klipovi i komentarisanje, a kad treba da priča o preslačanju, zanemi, rekao je Dejan. Nemoj da vam se skinem golo ovdje, ne smarajte me, i ti i ona, skočila je Aleks. Ovo sad u njoj radi reality. Kakvu sam ja raspravu imao sa tobom u garderoberu, pitao je Dejan. Dobro, ali nemojte da me terate da se skidam gola. Sad ja treba da gledam ko je ušao i da li je on tu. Ne doživljavam ja njega kao muškarca više, vikala je Aleks. Više o dešavanjima u Zadruzi čitajte na portalu srbijadanas.com.